Pevačica Britney Spears prošle godine konačno vratila kontrolu nad svojim životom nakon što je 13 godina bila pod starateljstvom svog oca. Britney imala onaj nervni slom 2008. godine i tad je izgubila starateljstvo nad sinovima i oni su pripali ocu Kevinu Federlinu, koji je sada optužuje da se drogira. Njen bivši suprug nedavno je za medije rekao da strahuje da se pevačica drogira i da je na crystal metu i na taj način je šokirao sve. Plašim se da je na metu, molio sam se da neko to objavi da se probudi više, to je zastrašujuće, ona je majka mojih sinova. Svaki put kad telefon zazvoni, bojim se da će doći do poražavajućih vesti, rekao je on za Daily Mail. Ne želim da se dečaci jednog jutra probude i da otkriju da im se majka predozirala. On je rekao kako je njihovi sinovi Sean, Preston i Jaden odbijaju da podu kod Britney Spears da posete svoju majku jer su tamo videli svašta. A nakon svega ovoga oglasila se Britney Spears i rekla: "Ljudi tvrde stvari koje nisu tačne i to je jako tužno. Za mene nema smisla to što govore, do te mere da dovodim u pitanje da li su uopšte to njihove reči", počela je ona na Instagramu. "Moj sin navodno kaže da bi trebalo da poslušam dok ne bude prekasno, a sećaš li se ti svake posete moje kući kad si bežao u svoju sobu i zaključavao se? Nikad vas nisam viđala. Jaden je svirao klavir, zajedno smo pravili muziku, ali na dan kad sam mu rekla da želim da vas viđam malo više, vi ste nestali i više vas nisam videla. Boli me, probala sam sve da bi vama bilo lepo i nikad nisam bila dovoljno dobra", kaže Britney i dodaje da je sada pričaju iza leđa i da je srce slomljeno, napisala je ona između ostalog. Britney nije direktno demantovala navode da se drogira, ali jasno je da je demantovala sve. Njen otac također je rekao da se plaši da će mu ćerka završiti kao Amy Winehouse. Pa, zaista Britney nije lako u ovom trenutku. Šta će se dalje dešavati? Da li ovo oni rade samo zbog novca? Ostaje da vidimo. Vi mi pišite u komentarima šta mislite, ali ovo malo okrutno ili ipak ne. Lajkujte ovaj video i subscribe-ite se na Trending.